Inovacioni biznis centar Zlatibor, koji organizuje podršku početnicima u preduzetništvu putem start-up projekta, i ove godine raspisao je konkurs putem koga će odabranim kandidatima biti obezbeđena podrška. Inovacioni biznis centar po treći put raspisuje konkurs za samozapošljavanje, odnosno za pokretanje sopstvenog biznisa. Ove godine ovaj konkurs podrazumeva finansijsku i organizacionu tehničku podršku. Finansijsku podršku u smislu podsticaja od 300 do 600 hiljada dinara, u kome svi koji žele pokrenuti sopstveni biznis moraju imati 20% sopstvenog učešća, a organizacionu tehničku podršku kroz pružanje opreme i kancelarijskog prostora u našem start-up centru. To podrazume korišćenje kompjutera, štampača, kao i sve neophodne opreme za njihov dobro poslovni razvoj. Način apliciranja je krajnje jednostavan i sprovodi se popunjavanjem obrasca dostupnog na sajtu Inovacionog biznis centra, gde se mogu naći i detaljno opisani uslovi kao i spisak potrebne dokumentacije. Uslovi za učestvovanje na konkursu jeste da su lica sa teritorije opštine Čajetina, da imaju inovativnu ideju za obavljanje određene delatnosti, izrađen biznis plan, kao i da obezbede sopstveno učešće od 20% u njihovoj ukupnoj investiciji. Konkurs je otvoren od 11. i traje do 26. aprila. Cilj ovog projekta jeste uspostavljanje instrumenata za podršku početnicima u sopstvenom poslu kroz razne oblike delatnosti, pre svega kroz IT industriju, kreativnu industriju, turizam i druge delatnosti kroz koje mogu da ostvare svoju finansijsku dobit.